Ćao svima ljudi i dobrodošli svi u moj novi video na ovom kanalu. Trenutno sam u taksiju, žurim zato što koliko sam sati trenutno? 3 sata. E da, hvala vam. Nalazim se u taksiju, žurim kao što rekao, zato što idem danas da se vidim sa svojim prvim fanpage-om koji me prati jako dugo, to već svi znate već i kome se radi, pošto sam dosta puta pominjala u klipovima. I danas provodim cijel dan sa njom, nadam se da će sratiti i Cale i Vasilije, tako da ćemo se snimati. Tako da ja žurim pa vam se javim kada se nađem sa njom. Sa Dariju. I moram da vam kažem da je njen tata snimao naš susret, ja ću to ubaciti. Tako da, mi smo sad kod Ušća, ne znam da li vidite se trenutno. I Darija nosi poklon, mada sam do sad ja nosila. I još ekipa je stigla. Veliki pozdrav, glavu mi sekla. Ok. Gdje ćeš tu? Pa ti si kriva. I uperila kameru mene, ja onda... I ništa se ne čuješ. Darija sad drži poklon. Ne znam, i prvi put je držala poklon kad sam ja snimala vlog. Nije tačno! Nije tačno. Tako da, ljudi, mi sad upravo ulazimo, pa... I sam sam. A ja... E ovako, ljudi, tu sam sa Darijom. Ćao! Po 10. put danas. Ali ovog puta otvaramo poklon, zajedno. Darija će mi pomoći. Mi inače pijemo šejk, nećemo da reklamiramo odakle. Idemo? Svadba. Idemo? Da, ja sam to rekla. Kaže, nije ništa. Vidite ovo, ljudi. Kako slatko. Kaže, nije ništa. I imam prestatko. Vidite ovo. Pogledajte! Au, ja sam se oduševila, kaže nije ništa! Joj! Pogledajte ljudi, preslatko! To Jessie stavila, jeste? Jeste. A da kažem gdje smo bili... Jedno dobro, cijelo jedno mjesto! Jeste! Znaš da glumiš ticu? Ja znam da glumim ticu! Ej! Hoćeš da te glumim ticu? Kako ćemo Cale Tajano, rekao, samo traži kordun dece oko njih. A stvarno tako bilo? Ne može da čovjek da dođe se, slika sa mnom, ajde da ustanem. Ti Đuđo! Evo me, ja sam došao, donio moju hranu, sve sam pojao i niko me nije podigao sa stolice sa slikom, jer do jaje biti ne pokao. Pijemo šejk, nisam vam se javila, nisam vam se javila, da ste stigli, uopće sam se sad javila. Pije šejk već nisam. Cale, pije miti na pticu i da, viš tu. Samo tu prste, ne. Česti Boženka! Užijasni, pravo je, šta ima. Ćao, Mišo! Aha, Mišo, šta si ti se... Nikad čula. Da, da plaćeš i! Narasla ta desu. Smanu kad misli. Šta je oplašila? Zašto plaćeš te za ovo? Plaši! Jel? To, to. Nažalost je tako. Ko ste mi? Kako se zoveš? Za Bog. Katarina, Katarina! Aaaa, pa što se stidiš? A imaš mi družajne mreže? A što sam tako tako ljudiš? Više nećete biti čistačista, sad ćete biti dama. Ali molim te, ono, kaži mi od tvojega cvrta ćeš, ajde. Ne. Ajde, molim, molim. Bede, čekaj. Ajde. Upravo sam stigla. Upravo sam stigla i dočekala me, naravno, Jessie, koja je pored kutije koja mi je kupila Darija i moja mama. Pa mama, kako se tako javljaš? Ćao, ljudi. Naterana. Ok, reci ti čao, Jessie. Ja sam samo željela da upalim ovaj vlog, da odjavim današnji dan, a sutra snimam ponovo vlog.
Tako da žela sam da povežem dva prelepa dana. Mama, zašto imaš pašta za zube? Ok. Pipa me čeka! Čeka Pipa! Zašto si mi donela viršlu u krevet? Sad ću da te pitam. Zašto si mi donela viršlu u krevet? Objasni mi. Zašto si mi doneo viršlu u krevet? Ok, ok. E ljudi, dan dva. Pardon, uz jednu prelepu boju. E, sada ovde je jedno veliko iznenađenje. Niko to neće od mene, ok. Prvo smo se farbali u plavo, kao što ste videli. A sada... vidjet ćemo. Jenny, aj ne mogu da se vidim. A dobro, videla je kamera, to je bitno. Tako da mi sad prelazimo na moju boju kose, pa se javljamo. Ne gledajte, dobro, ne gledaš? Ne gledam. Gotove su, sad ćemo da vidimo reakciju. Nisu se pogledali, apsolutno, ovo nije ništa. Idemo! Čekajte. Sada da vam sjavim sa mog vloga, ovako izgleda, mnogo mi je čudno, znači mnogo mi je čudno. A Jenny je tek roze, znači ona je tek roza. Dobile smo dve različite boje kao što možete vidjeti. Ne znam da li ću prebaciti snimak sa Stefanovog, ali glavno da vam se javimo. Idemo da snimamo kameru da nam Stefan napravi smoothie jer ništa nismo jele, pa vam se javimo. I moramo da kažemo da nam je Stefan napravio shake upravo sada. Da. A mi kasnimo, tako da vidimo se kasnije. A gledaj mene, molim te, ja ne mogu. Copyright! Daješ nam copyright! Kažeš da nisam za tebe. Preuzem mami vlog. Stavit ćemo Pip zato što je Stefan nešto izlupetao na moj račun. Da, Ana ide snima emisiju, Jenny je seksi, Miloš je tu. Ljudi, ja vam nisam rekla da idem sada na emisiju sa Caletom, tako da upravo smo snimali Stefanov cover. I ništa ljudima nisam ispričala jutro, znaš? Ništa, ništa. Ništa, tako da idem sad na emisiju, završili smo cover, popila sam shake, to je bitno. Evo, farba sam u roze što niste vidjeli, prelepo. Jenny isto roze. Vidi kako se lepe. Kako? Miloš je najbolji, nema šta. Miloš, kako smo bili? Kako mi zoveš? Miloše. Ne, kažeš Miško. Miško? A ja tako izmišljam. I ljudi, mi smo upravo sad stigli na emisiju. Evo, Miloš još ima. Da. Uživo. Ovo nije uživo, ovo je kameranica, pa sam montiristika ovo emisije, tako da. Evo, i Cale je tu sa nama, mi se nismo javili. Ćao. Tako da... moramo da radimo najave, ćao. Ćao. Kao poručeno, no copyright. Brzo idemo 15 sekundi da ne dobijemo copyright. Evo sad smo sjeli upravo da jedemo. Tako je, pauza. Ljubimo vas, pa se vidimo. Vidimo se. Da li ćete premijerno sada čuti moju pesmu? Pa postiže se tako što izašla onako drugačija, pošto ja se bavim fudbalom, trenirala sam fudbal dosta dugo i pravila sam te motivacione filmove o fudbalu i tako te klipove o fudbalu i ubacivala sam i pevanje pošto se i pevanjem bavim i onda tako svima tako bilo čudno kako ti pevanje i fudbal uklopiš sve zajedno i onda to svima bilo simpatično i tako sam odjedanput porasla. Jako si mlada. I kako je tvoj najbliži, da kažem, i roditelji, kako su reagovali? Pa mama me podržava. Ipak je to telefon kod tebe, ono, što se kaže, 24 sata. Pa nismo mi se onako bunili, da kažem. Mama me podržavala, niko nije razmišljao da će to nešto tako ozbiljno da bude i da tako brzo sve krene. Oni su polako... mislim, podržavali su mani ovako, a onda kad idemo u tržnom centru ili negde u kafiću, u restoranu ili tako nešto, dođu i pitaju me za sliku i onda mama već videla da postaje ozbiljnije nego što su oni mislili. I to sam uradila duet sa svojim producentom koji mi je ujedno jako dobar drug. I baš je super ispala i vidim da su se mnogi pronašli i što mi je bio i cilj. Šta je sljedeći video? Šta možemo da gledamo? Sljedeći video je sa mojim drugom, radili smo izazove po gradu. A onaj tamo je vlog od danas. Današnji vlog, danas imam vlog. Oni koji ne znaju, snimam ceo svoj dan, kako ga provodim, šta ja radim. I onda se javim tako ljudima. Mada ja želim i pevačku karijeru, godim se ka tome.
I ovaj, uvek kažem, neću dopustiti YouTube, uvek će biti tu moja kamerica i ja ću snimati šta god da radim. Ja ću što snimati vlog. Kanali li se? Nee! Kanali smo se ceo život, ali ja pričam. Tako da nikad nisam rekao ko je to. Rekao, ali to su generalno moje opet drugarice, osobe koje su sa mnom jako dobre. Molim. U pijamu se snimaš. Pa da. Dobro jutro ljudi, danas je treći dan, ali nažalost se ne nastavlja. To je kraj ovog vloga i sinoć sam zaboravila da vam se odjavim. Ćao mama! Ćao. Ali mama sa pastama za zube svaki put kad je uključimo vlog, ja ne mogu. Uglavnom, upravo smo sad bili na ovaj premijeri. Ne znam da li ste vidjeli, ovaj... Evo sad ću da vam pustim ja mali delić. Mislim, imala sam slučajeve kao, na primjer, a kako ti toliko imaš lajkova, pratilaca, jerako pa aktivna sam. Možda ih na malim ekranima ne viđete često, ali na socijalnim mrežama sigurno ste vidjeli Anu Lazarević i Stefana Pavlovića, širim masama poznat kao Cale. Njih dvoje ukupno imaju 1.000.000 pratilaca na Instagramu, a za premijeru otkrivaju šta treba da imate kako bi bili popularni na društvenim platformama. Kad god okači to izgrmi, a ja kad okačim... Katastrofa. Pa tad onako ljudi, tipa, pošto nas prate i mlađa populacija, dođu iz škole dok se odmore i tako dalje, taman, eto, da vidi i našu sliku. A ovako, vikendom po meni je najbolje u 12 ili u 1, na primjer. Pustit ću vam emisiju pre ovog dela, tako da možete da vidite. I ljudi, to je bilo to, jutros kad čim sam otvorila oči, videla sam, nisu mi javili da će da puste danas. Evo, upravo mi je javljeno. Okay. Tako da, ljubim vas puno. Vidimo se u nekom sljedećem klipu. Nadam se da ste uživali sa mnom. Znate kako ja uvek kažem. Nikad ne odustaj. Nikad ne odustaj. A mi se vidimo u nekom od sljedećih klipova.